Na dan sahrane osmogodišnjeg Radenka Nikodinovića na putu Loznica-Šabac u blizini sela Kozjak postavljen je veliki bilbord sa Radenkovom fotografijom i porukom "Ne možemo da zaboravimo, anđeli ne umiru". U istom danu stigli su rezultati istrage unutrašnje inspekcije, a istraga je dokazala da su u bolnici napravljeni silni propusti. Rezultati nisu dobri, nije ispoštovano ono što je trebalo da bude ispoštovano. Doneo sam odluku jutros da se smeni direktorka bolnice, da se smeni načelnik hirurgije, to je u toku. Pokrenut je proces za licencu lekara, mislim da će tužilaštvo i policija raditi svoj deo posla. Ono iza čega stoji ministarstvo i država, ovakva stvar ne sme da se ponovi više nigde u Srbiji. Sledeći korak je sud časti. Lekarska komora Srbije pokrenula je postupak kako bi se utvrdilo da li je bilo profesionalne odgovornosti lekara. Angažovanje veštaka koji donosi odluku o konkretnom slučaju, odnosno da li je bilo povrede profesionalne odgovornosti lekarske etike, i nakon toga su časti donosi odluku o tome da li kao eventualno kaznenu meru oduzimanje licence, odnosno praktično oduzimanje dozvole za rad. U medicinskoj dokumentaciji nije postojao ni jedan papir na osnovu koga bi moglo da se utvrdi kako je dečaku dijagnostikovana povreda, jer dokumentacija uopšte nije ni vođena. A u narednom periodu predviđaju se oštrije mere kako bi bilo nemoguće sakriti i greške lekara. To je strašna, strašna stvar. Kada izgubite dete, onda više vam nije potrebno nikakva praktično niti kazna, niti ništa. Vi ste izgubili dete, ali je ovo poruka i sektoru zdravstva, i sektoru kontrole, i medicinskim fakultetima da mnogo budu oprezni i da više kontrole i rada ulože u ove manje centre koje mi ne vidimo, a kada se tako desi ta neka tragedija, onda saznamo za ovakav ili onakav rad. Da se ovakva tragedija nikada više ne bi dogodila, najveći stručnjaci i najbolji lekari odlazit će u bolnice u unutrašnjosti, gde će provesti 2 do 3 dana, a odlazit će svake nedelje. Jednom nedeljno moraće da postoji i izveštaj o radu ustanova koji će se dostavljati Ministarstvu zdravlja. To je danas dogovoreno na sastanku ministra Lončara i direktora kliničkih centara Srbije.